Phrases in Serbian. At the hotel. O hotelu. O hotelu. Prijavljivanje u hotel. Prijavljivanje u hotel. Dobro došli u park hotel. Kako mogu da vam pomognem? Dobrodošli u park hotel. Kako mogu da vam pomognem? Imamo rezervaciju za dvokrevetnu sobu na ime Petrović. Imamo rezervaciju za dvokrevetnu sobu na ime Petrović. Možete li mi reći, ponoviti vaše ime? Molim vas. Možete li mi reći vaše ime, molim vas? Možete li mi ponoviti vaše ime, molim vas? Možete li se potpisati ovdje, gospodine Petrović? Možete li se potpisati ovdje, gospodine Petrović? Ovo je vaša kartica, ključ. Bićete u sobi 1313. Ovo je vaša kartica, ovo je vaš ključ. Bićete u sobi 1313. Prijavljivanje u hotel. Dobrodošli u Park Hotel. Kako mogu da vam pomognem? Imamo rezervaciju za dvokrevetnu sobu na ime Petrović. Single room is jednokrevetna soba. So it would be, imamo rezervaciju za jednokrevetnu sobu na ime Petrović. Možete li mi reći vaše ime, molim vas? Možete li mi ponoviti vaše ime, molim vas? Možete li se potpisati ovdje, gospodine Petrović? Ovo je vaša kartica. Or if we use the word key, ovo je vaš, without a, ovo je vaš ključ. Biđete u sobi 1313. Mogući problemi. Mogući problemi. Mogu li dobiti drugu sobu, molim vas? Ova, mogu li dobiti drugu sobu, molim vas? Ova nije čista, nije čista, je suviše bučna, je suviše bučna, je pokvaren. Je pokvar. So now sentences that will make sense would be: mogu li dobiti drugu sobu, molim vas? Ova nije čista. Mogu li dobiti drugu sobu, molim vas? Ova je suviše bučna. Now with the word pokvaren or broken, we can use these words. So let me explain them first. Klima, klima, tuš, tuš, televizor, televizor, fen za kosu, prozor, prozor, frižider, frižider, pegla, pegla. So the sentences that make sense would be as follows.
Mogu li dobiti drugu sobu, molim vas? Klima je pokvarena. A. Klima je pokvarena. Tuš je pokvaren. Televizor je pokvaren. Fen za kosu je pokvaren. Prozor je pokvaren. Frižider je pokvaren. Pegla A. Pegla je pokvarena. Odjavljivanje. Odjavljivanje. Želeli bi or bismo da se odjavimo. Želeli bi da se odjavimo. Želeli bismo da se odjavimo. Bilo nam je divno, ali sada je vreme da se ide kući i da se radi. Bilo nam je divno, ali sada je vreme da se ide kući i da se radi. Nadamo se da ćete moći da ponovo dođete i odsednete, boravite kod nas sljedeći put. Nadamo se da ćete moći da ponovo dođete i odsednete kod nas sljedeći put. Orbit boravite, stay. Nadamo se da ćete moći da ponovo dođete i boravite kod nas sljedeći put. Sigurno. Sigurno. Svakako. Svakako. Odjavljivanje. Želeli bi da se odjavimo or želeli bismo da se odjavimo. Bilo nam je divno, ali sada je vreme da se ide kući i da se radi. Nadamo se da ćete moći da ponovo dođete i odsednete kod nas sljedeći put. Sigurno, svakako.